Da, nastavljamo priču i to govorimo o sportu. Nastavku sa nama Darko Petrović iz Kuglaškog kluba Nišput. Dobro jutro. Darko Marković. Darko Marković. Dobrodošli u jutarnji program televizije Zona Plus. Hvala lepo. Dobro. Vi ste onako imali pa prilično uspeha na takmičenju nedavno u Varaždinu, Kup Evrope. Deveti ste bili, a izborili ste mesto u Ligi šampiona. Koliko je to značajno? Da vam kažem, 26. Kup Evrope održan je u Varaždinu. Inače, na ovom kupu učestvovale su sve drugoplasirane kuglaške ekipe iz prvenstva evropskih zemalja, tako da je samim tim konkurencija bila veoma jaka. Nažalost, u odnosu na ekipu od prošle sezone, slabiji smo za dva vrlo najbolja igrača, tako da nismo mogli da se borimo za vrh, sam vrh, ali je cilj bio da pokušamo da uđemo u Ligu šampiona, što smo na kraju i ostvarili. Mislim da je to realan domet trenutno ove ekipe. Je li to najbolji uspeh do sada ili? Mi smo 2009. već učestvovali na Kupu Evrope i tada smo postigli najveći uspeh osvajanjem, u Skoplju je to bilo, osvajanjem trećeg mesta i bronzane medalje i takođe učešćem u Ligi šampione. 2011. smo takođe učestvovali, ali sa malo slabijim plasmanom. Kada je reč o konkurenciji, kako tu stoje stvari? Rekli ste da nije bilo lako i bilo je dosta dobrih ekipa, vi ste onako pokazali šta možete, sigurno da može i bolje, ali konkurencija je opet nešto što ograničava. Da vam kažem, znači, postoje zemlje koje imaju veoma dugu tradiciju u kuglanju i one iz godine u godinu to i pokazuju. Znači, Mađari koji su osvojili ovaj Kup Evrope već 10 godina su u samom vrhu. Iznenadili su možda malo Slovenci i tako domaćin je malo razočarao. Tako da kažemo, za nekih recimo 6 čunjeva mogli smo da budemo 8. To su te neke sitne razlike koje određuju na kraju poredak. I sada predstoji najelitnije klubsko evropsko takmičenje. Zna li se ko je protivnik Nišlija? Još uvek nisu zvanično objavljeni parovi. Nezvanično trebalo bi da bude prvak Nemačke, Rot-Weiss iz Cerbsta. Inače, ovogodišnji pobednik Kupa šampiona. Pa znači, neće biti lako. Neće biti lako, ako bi mogao da približim taj neki odnos, to je kao da se sad, recimo, u fudbalu sastanu Radnički i Bayern. Pa zar tako? Tako da, naravno. Dobro, ali znate šta vas čeka i sada predstoje pripreme. Kako će to ići? Pa mi već narednog vikenda nastavljamo prvenstvo. I imamo obaveze u prvenstvu, tako da nema tu sad mnogo vremena za neke posebne pripreme, a prvi susret je na programu 22. novembra i revanš 6. decembra. E sad, rekao bih u vezi toga, znači jedina naš veliki hendikep je što tu revanš utakmicu ne možemo da igramo na domaćoj kuglani u Nišu. Zato što Niška kuglana još uvek nema licencu. To je problem već više godina. Nažalost, nešto je završilo i na sudu. To suđenje još uvek traje, znači nije rešeno sa izvođačem radova koji je to trebao da završi. Tako da ćemo mi morati da budemo domaćini u Kruševcu. Da li je grad upoznat sa svim tim, nadležna uprava za sport, mogu li oni da pomognu? Naravno, oni znaju ceo problem, možda se čeka ishod suđenja, ali mislim da su tog sudskog procesa, ali mislim da to može da potraje i godinama, mi smo i dalje
u problemu. Dobro, dakle dok Niš ne bude mogao da bude domaćin, vi ćete dočekivati ekipe u Kruševcu, kažete. Tako je, tako je. Prednost domaćeg terena, svi znamo koliko znači, ali šta je tu je. Dobro. Koliko je Nišlije inače znaju o kuglanju, o kuglaškom klubu Niš put, koliko je to nama blizak sport? Pa da vam kažem, kuglanje u Nišu ima dugu tradiciju, već više od 50 godina, ali sad malo, što kaže, koliko je to medijski propraćeno i od samog i od samih medija, da kažem ja, i od samog sportskog centra, znači da se to populariše, prenosi, naravno, od kako smo ušli u najelitniji rang, to se sve prati. Dakle, put do promocije su dobri rezultati, to je jasno. Pa, to je i osnova svakako. Dobro, koliko su mladi zainteresovani, da li se prijavljuju, da li dolaze? Pre par godina mi smo organizovali jednu akciju sa osnovnom školom Ratko Ukićević i još, mislim da je bilo dosta i Obradović i tako, znači deca uzrasta od 4. do 6. razreda su došla. Izvršili smo prezentaciju kuglanja. Pokazali smo im snimke sa svetskih prvenstava, znači kako se to organizuje. Svako dete je probalo da baci po 10 kugli. Ima tu kugle manjeg obima koje su srazmerno njihovom uzrastu. I kakve su reakcije bile? Da vam kažem, deca su oduševljena, znači. Iz cele te promocije već na prvi sledeći trening, da kažem, odnosno termin, došlo je njih 30. Naravno, vremenom se izdvojila grupa najtalentovanijih, da kažem, i najupornijih, rekao bi, koji su za nekoliko godina u svojim konkurencijama kadetskoj, znači, osvojili između 15 i 20 medalja. Tako da potencijala ima, samo treba da se radi, a što kaže, evo, mi smo svako popodne tamo na kuglani, da li naš klub ili kugliški klub Čair ili Meraklije ili i ženski klubovi, naravno, Putar, Niš i Čair takođe. Tako da mogu svako popodne da dođu i da se informišu kad mogu da krenu, da kažem, da se bave ovim sportom. Šta je neophodno za ovaj sport kada ljudi dođu? Da li je potrebno da imaju svoju opremu ili vi to obezbeđujete? Za sada svako bi trebao da ima svoju opremu, naravno, znači patike posebne, isključivo za kuglanje. I sem opreme, da kažem, kugle su tamo, ne od toga ne treba ništa donosi, znači bitna je volja i upornost. Dobro, šta je najzanimljivije u ovom sportu? Šta ono onako budi u ljudima? Da vam kažem, ovde postiže se veliki broj čunjeva, znači, međutim, kad jedna ekipa obori, na primjer, 3500 čunjeva, a protivnička 3497, znači, i na taj veliki broj čunjeva dolazi do drame, da kažem, u završnici, odlučuje se pobednik. Svaka staza odlučuje za osvajanje poena. Tako da, kao i u svakom sportu, ima uzbuđenja. Timskog duha. Naravno, pre svega druženje, putovanje. Dobro. Dakle, ono što predstoji jesu pripreme. Jeste puni elana, jeste optimistični? Pa dobro, sad imamo prvo obaveze u prvenstvu. Imali smo malo slabiji start i teži raspored, ali evo sad već od vikenda pokušat ćemo to da što kaže, da krenemo sa osvajanjem bodova i da napravimo lepu uvertiru za Ligu šampiona. Dobro, puno uspeha i naravno izveštavat ćemo o rezultatima. Hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Čuli smo Darka Markovića iz kuglaškog kluba Niš put.